U nastavku Art magazina pričamo o geštalt terapiji. O kakvoj je terapiji reč, kako se primenjuje i zašto se za ovu terapiju kaže da je umetnost življenja, razgovaramo sa mojom sledećom gošćom, psiholog i psihoterapeut Ana Kujundžić, večera sa nama. Ana, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Evo na samom početku razgovora da kažemo gledalcima geštalt, nemačka reč i potiče, ali tako uopšte kada govorimo o geštalt terapiji, od gestalten, što znači uobličiti. Da, geštalt je reč koja potiče od nemačke reči geštalten i znači uobličiti, strukturirati. U okviru geštalt psihoterapije sama reč geštalt predstavlja jednu uobličenu, strukturiranu figuru koja za nas ima neki smisao. I to je ono što je važno da se kaže na početku o samom geštaltu, koji predstavlja jedan od oblika psihoterapije. Ja se inače bavim geštalt psihoterapijom. Dobro, i ajde gledalcima da kažemo kakav je to vid terapije i ko se može da pristupi ovoj terapiji. Osnivač ovog oblika terapije je Fritz Perls. I on ovaj oblik terapije naziva terapijom za normalne. Dobro. Što znači da je to takav oblik terapije koji može da se koristi za sve osobe, za sve organizacije. Tu nema nikakvih ograničenja. Znači, može da se koristi na svim nivoima, bez obzira na kulturnu pripadnost, bez obzira na situaciju, bez obzira na uzrast i tako dalje. Svaka osoba ili organizacija koja teži svom dobrom stanju, razvoju i što kvalitetnijem životu, može da koristi geštalt psihoterapiju. A, dobro. Znači, to ne mora da znači da neko ima neku vrstu problema da bi pristupio ovom vidu terapije. Da, ne mora da ima problema, ali i može da ima problema. Znači, tu nema nekog ograničenja, jer sam geštalt u stvari teži dobrom stanju celog organizma, odnosno održavanju i razvijanju ravnoteže organizma, a ne teži ozdravljenju ili lečenju bez obzira o kojoj poteškoći je reč. Da. I ovo što sam sad rekla je u skladu sa definicijom zdravlja Svetske zdravstvene organizacije. Ja bi mogla možda i da kažem kako glasi ta definicija. To je da zdravlje nije puko odsustvo bolesti ili nedostatka, nego je to postizanje potpunog fizičkog, psihičkog i socijalnog blagostanja. Znači, geštalt se uklapa u to, ne radi na simptomima, ne radi na lečenju i ozdravljenju, nego na postizanju ukupnog boljeg stanja. O, lepo, lepo ste nam to objasnili. E sad, moram da vas pitam, kako se primenjuje? Da li može individualno, da li u parovima, grupne neke terapije? Kako to funkcioniše? Geštalt se uglavnom primenjuje individualno, dobro, ali sve više se radi sa parovima, u grupama. Radi se, na primjer, i porodična geštalt terapija, primenjuje se u ustanovama kao što su škole, bolnice, zatim u radnim organizacijama za poboljšanje kvaliteta međuljudskih odnosa, za razvijanje kreativnosti, rešavanje konflikata i tako dalje. Međutim, geštalt i kad se primenjuje u grupi, on je i tad individualna terapija. Radi se individualno, a grupa predstavlja podršku, ona je svedok, ona daje eho i pojačava doživlje i daje feedback. Divno. E sad, ono što moram da vas pitam, s obzirom na to da geštalt terapija obuhvata, je li tako, i različite verbalne i neverbalne metode i tehnike, kao što su disanje, je li tako? Sve to kada govorimo o tom nekom fizičkom stanju. Pa jedna od karakteristika geštalt terapije jeste korišćenje raznih verbalnih i neverbalnih metoda i tehnika i njihovo kombinovanje. Mi često primenjujemo razne stvaralačke tehnike kao što su muzika, ples, slikanje, vajanje. Zatim radimo na disanju, na glasu, na telu, na snovima. Koristimo psihodramu i tako dalje. Ali koju ćemo tehniku primenjati?
promeniti. To zavisi od teme, zavisi od uzrasta klijenta, od situacije u kojoj se to dešava, ali zavisi dosta i od kreativnosti samog terapeuta, od toga šta on koristi najčešće. A, dobro. E sad, postoje, je li tako, nekoliko i principa kada govorimo o ovoj terapiji? Ja bih voljela da nam kažete da nekako, to su neki principi koji nas motivišu, tako bih rekla, da težimo nečemu boljem, da radimo na sebi, da budemo bolji, je li tako? Da živimo sada, u sadašnjem vremenu, što je jako važno, da se ne okrećemo ni ka prošlosti, ni ka budućnosti. To je jedan od principa. Ja bih rekla da postoji nekih 5 osnovnih principa po kojima se geštalt terapija razlikuje od ostalih terapijskih pravaca. Razlike su velike, ali tih 5 su nekako najkarakterističniji. Prvo što se uvek naglašava kad se pominje geštalt, to jeste osvešćivanje sadašnjeg iskustva, to je ono ovde i sad, i uvođenje telesnog i emocionalnog u rad sa klijentom. Znači, i ovde i sad, i telesno iskustvo i emocionalno iskustvo u radu. To je prvo. Drugo, u geštaltu se posebno naglašava stvaranje autentičnog kontakta sa drugima. Zatim, kreativna adaptacija na sredinu u kojoj se klijent nalazi. Zatim, osvešćivanje nekih reakcija koje se ponavljaju kroz život ili kroz neki vremenski period i nekih navika koje su klijentu nekad ranije bile od pomoći, a sada ih može promeniti. Posebno se obraća pažnja i na te tačke blokiranja, odnosno prekidanja normalnog ciklusa zadovoljenja potreba, da vidimo gde se to blokira, kad se blokira i koji su naši načini izbjegavanja, koji su naši strahovi koji se javljaju, koje su naše ukočenosti i koje su naše iluzije u skladu sa tim. Rekla bih da je treća razlika ta da geštalt terapija ne traga za poreklom poteškoća, nego zajedno sa klijentom eksperimentiše na novim rešenjima. I to je ono što je zanimljivo, bar meni je uvek bilo zanimljivo, da mi kad postavimo pitanje zašto u geštaltu, to nije dovoljno. Potrebno je postaviti i pitanje kako. Kad se ujedine zašto i kako, to je ono što motiviše na promene. Da, divno. Zanimljivo, to moram da priznam. Ali ono što sam, da li postoje, je li tako, još dva? Još jedna tačka, da. Dve, jednu smo već pomenuli. Ali postoji još jedna, a to je da u geštalt terapiji je svako odgovoran za sopstvene izbore i sopstvena izbjegavanja. Svaki klijent radi svojim tempom, na svom nivou i obično polazi od nekih aktuelnih, trenutnih, sadašnjih događaja, mi tu gledamo šta je ono sa čime klijent dolazi na terapiju. To može biti neka percepcija, može biti neka emocija, može biti promišljanje o nekom ranijem, loše razrešenom događaju ili nezavršenom poslu, to se i zove nezavršeni posao u geštaltu. I tada se, od toga se počinje i tako se radi. S tim da se uvek radi individualno. To bi bila ta četvrta tačka. A peta tačka jesu te tehnike i metode koje smo već pomenuli. Da, dobro. Recite mi, kada sam malo pre u najavi rekla da geštalt terapija predstavlja umetnost življenja, šta to znači? Da, to jeste umetnost življenja, jer setimo se šta sam rekla na početku, da u geštaltu mi vodimo računa o autentičnom kontaktu sa drugim ljudima,
što jeste autentični kontakt. Čak i između terapeuta i klijenta je posebna vrsta kontakta, jedna horizontalna interakcija, vrlo bliska. Zatim, jako se vodi računa o tome kako se prilagođavamo na spoljašnji svet. I tu je također razlika između geštalta i nekih drugih oblika, zato što se u geštaltu normalnost ne tumači kao totalna prilagođenost, nego se insistira na tim sposobnostima osmišljavanja sopstvenih pravila. Znači, na kreativnom prilagođavanju radimo, a ne na prilagođavanju na neke norme i uopšte ne radimo na normalizaciji. Jasno. E sad, Ana, moram da vas pitam, eto, iz vašeg iskustva, koliko ova vrsta terapije popularna kod nas? Popularna je ova vrsta terapije i čini mi se sve više. I sve veći broj ljudi se bavi geštalt terapijom, što je jako dobro, jer je to terapija koja donosi dobrobit klijentima. Ana, sigurno sam da se gledaocima dopala ova priča i sad moram da vas pitam kako mogu da vas kontaktiraju ako eto požele da prisustvuje ovakvim, jel tako, ovaj, grupama kada govorimo o geštalt terapiji i uopšte čime se vi bavite. Kako možemo da vas pronađem? Ja radim u Beogradu, radim individualnu terapiju i mogu svi koji su zainteresovani da me pronađu na društvenim mrežama. Tako je, to je Facebook. Facebook, da. Yes. Mnogo mi je drago što ste večeras bili sa nama i eto što smo gledaocima barem nama na kratko približili uopšte o čemu se radi i o kakvoj je terapiji reč. Ja se nadam da ćemo se družiti i nekom drugom prilikom, da ćemo pričati o još zanimljivim temama. Hvala vam, Ana, još jednom. Hvala i vama.